Dajte vi još jedan pa nemoj da žuvi. Necko. Stavimo lepo. Leđa! O, Runi! Šut! Topi ono što se promašio jedan dva puta, sad je stigao. Op, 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 op! Jebeno, sisi! Klopoče danas igra sa ovim iz Parce, iz PIS. Ovdje očekuju da nas prešišaju. Ne, imala oči svetle. O, ne, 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 ispade, ispade. Op, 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 op. Ne znam. Sad je jeste, da nije. Pola minuta. A može i više. Pa više. Pikne, ja.
Ne zvojim što je bilo. Ne zvojim što je bilo. 19. Da. Opa, bravo. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, evo ga, ozim. I pak u razeri vidim njega. To jebe ti! Ovo nije nema. Ne sprvi. Evo ga ima, čekaj ga mi. Nema. Ceo minut je iskratio. I ništa bolje. Pa i bolje.